Vidi piti drugarić kada će završiti sa ovom činjem. Koliko godina si imao? Do 31. godine. Život sam igrao, u Beogradu išao sam ovim busom. Ja sam jednom kao mali vozio se vozio, ali se jedno sećam toga, dajte se jedno. Ja mislim nisam ni jedno vozio. Mislim da vozim. Ja da, za koliko ćeš da završi se ovom vatrostanom? Ja hoću vozom da se vozim, pa to ti je. I kaže taj voz, Beograd Novi Sad, jer kažem idem za Novi Sad, baš me briga, idem vozom. Dođemo kolima do železničke, parkiramo kolima, se vozim ja vozom. Fiknemo mi iz glavu, idem vozom. Ljudi moji, sedmi ja, onaj voz, jebo mi pas mater i kad sedo. Neka baba pored mene sprtela na sir i povraćala. Nikad u životu. Putovo se do Prijepolja, uglavnom 80% 14 sati. Ne, uglavnom te. Koliko? Po 14 sati sam znao Beograd Prijepolja. Kunem ti se, kvario ti se voz ranije. Pa kada u neke uzeće se zaustavi. Da, da. Jel si psovo kad se pokvari voz? To me zanima. Da me zanima da li si psovao? Moja mama jednom celo vozi, prevrnuo se voz. Zaustavio se voz na pola, evo znaš gdje se pokvario. Na pola tunela. Pola u pola u tunelu ljudi, pola van tunela. Ko Zlatibora nešto tamo uzići mjesto. Znam, znam. Druži, nema napolju uveče oko 10. Mrak. U vozu mrak. Palite grejanje. U vozu mrak, nestalo struje neki kvar na vozu. Ništa ne vidiš. Nemaš ništa. I čekaš 7 sati, druže, da dođe iz Beograda ona lokomotiva, ne znam šta već da poprave voz. Čekaš još 4 sata. Po 14 sati sam putovao Beograd prije pola. Ja nisam išao u Crnu Goru nikad autobus. Tad, za Novi Sad, neka baba se mrdala na sir, kunem ti si povraćala. Vidi, hteo sam na pola da izađem, ali kurac kako moram da se vratim. Katastrofa. Ja kao, ne izam se vozio, će se vozio. Miš, sedi dole, sedi u kola, pička ti materina, idi gde hoće. Ja sam putao Kragovac, Batak, na toti kilometražu, 26 km, putao sam 2 sata. A od 300 ljudi u vozu, 260 švercuje se. Da. Beže u WC i to, a? To znam pričali. To kažu, ideš vozom i ništa ne plaćaš. Kažu, ljudi išli na more vozom, da su plaćali. Tako ti bilo ranije u vozu. Ja pitao, idu u WC kad ne iđe konduktor, pa dok je on tu, oni prođu kao drugi vagon iz drugog vagona, to ložu. To ja pitao, kaže, to kad su mi pričali, kao idemo na more vozom, kao ne plaćaš.